Gde ste, ekipo? Šta je ovo bilo, brate? Jel dobro izgledalo ovo? Yes! Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novi video na Đota Freestyle kanalu. Video u kom? Znaš koliko sam hajpovan, zato i preskačem ovo. Kupujem nešto samo zbog vas. Dobro, možda malo i zbog sebe. Neću još da vam kažem šta je, jer tek ste ušli u video, pa malo da se razradi uvod, znate, ovo treba traje 10 minuta. Moram da sednem. Malo mi je stan u haosu, ovo su naočare mog kamermana. Znaš šta liči? Au, brate, stvarno nosiš ovo? Pa ti si došao s njima. Pomislit će ljudi da su moje. Kao što vidite, malo je stan u haosu, nisam stigao da sredim. Mama Freestyle je otišla za vikend, pa ja ostao sam i... Ne vidi se, nebitno. Čekaj, zatvorim ovo da ne gledate ormar mame Freestyle. Ako me duže vreme pratite i ako ste odgledali sve klipove, u nekima sam spomenuo ovo. A to mi je da kad sam bio mali, bila želja da budem profesionalni karting vozač. Karting vozač. Da. Možda neko od vas misli da ne znam da vozim, ali to nije tačno. Došlo je lepše vreme i potraga za dobrim kontentom. Dobrim kontentom. Iako sam kao klinac imao karting, odlučio sam da sada kupim karting samo za klipove, da ja mogu da se zabavim i da se vi zabavite. Da. Otišao sam do čoveka, pogledao karting, svidio mi se, ponudio mu reklamu na Instagramu i na YouTubeu, nije pristao. Pa se mora da mu platim parama! Pravim parama. Nisam mogu da mu dam one fake kineske pare. Gde su mi ove pare kineze što pravi 1000 evra? Gle ovo. Pa 1000 evra ne postoji. Ili ja nikad nisam dobio 1000 evra. Ne postoji. Ne postoji. To mi je onako velika želja bila da budem karting vozač na kraju. Ne znam ja gde je otišlo to. Nisam ni hteo da se bavim tim. Ali obožavam da vozim karting, što ćete da vidite kasnije. Karting treba da stigne danas. To jest možda je već stigao. Trebalo bi da bude u studiju. Sad ćemo da vidimo. A few moments later. Moram da vam pokažem još nešto što mi je bila želja od uvek. Dođi. Znam da ćete sada se šokirati da mislite da je neuredno i ovo. Nemoj da snimaš ovaj deo ovde. Snimi ovaj deo ovde jer mi je ovo od uvek bila želja da imam... Čekaj, vrati se unutra. Da imam pun frižider svog omiljenog pića, alo! Što mi se ne slaže ovde? Možda skontaš šta mi se ovde ne slaže? Nešto mi se od ovog ne slaže ovde. Ne, ovo ću morati da popijem. Treba sad... obuti neke patike, jer se na kartingu uvek isprljam ko svinja. Znači, treba uzeti neke adekvatne patike. Baka je snimao skoro svoju kolekciju patika. Ovo je jedan deo mojih patika ovde. Znači, omiljene su mi ove, ali moram da ih operem, kao što vidite. Druge, sledeće, ove. Ne znam zašto, ali sad sam u fazonu, kao što vidite, sve su prljave, užasne. Znate da imam više pari patika nego cijelih čarapa. Ali ove su cele! I čiste. A ne, bile su čiste malo pre, jel moguće? Ne, počet ću da nosim crne čarape, mrzeo sam crne čarape, ali nema veze. Ako biste želeli da vidite kolekciju mojih patika, odvalite taj like. Znači, odvali taj like. Pazi life hack. Ako nosite trenerku, a hoćete da vam čukljevi budu goli, gumica za kosu, pap. Bolje je, realno bolje. Jel bolje? Bolje. Gde su tebi gumice, da? Tek si saznao za lifehack, pazi ovo, moram da otvorim lifehacks neki kanal, da me Englezi gledaju i da im pokazujem ove svoje umotvorine. Malo mi je kosa užasna, tako da bih ja mogao da stavim kačket. Evo je moja posebna lopta, vidi rade ona, pimpuje Đota, vidi šta može, vidi šta on ume. Gde si brate moj, gde si ti moj kume, baci subscribe i odvali taj like, vidite bra ja furam neke gilje Nike. Bacam rime kao da sam neki rap MC, vidite bra, ja sam tu pijem Pepsi, imam tu neki svoj telefon, nazvat ćemo ga iPhone. Lepo mi je krenula, ali prekinuli su me. Pam, nego, znate šta ima novo, gledajte sad. Ne noge čoveče, nego ranac. Imali ste giveaway za te rančeve na Instagramu, uskoro ćete imati giveaway za Pepsi dukseve, tako da zapratite Đota Freestyle profil na Instagramu. Pa! Preko trnja do zvezda. Niko me ogre, moj.
Taj se to ono već treći dan me zakačio lik. U šturancu imamo opremu koja je mnogo vredna, znači safety first, što bi se reklo. Nikad se nisam vezivao pozadi, gde sad ide, šta? Ovo ide odavde. Ne znam ništa. Vidi se da nisam šef i da se ne vozim pozadi. Moram da budem kao pravi BMW vozač. Koji sam seljao od 1 do Jota trenutno? Beži bre, glupo mi ovako, nema šanse. Subscribe na Jota Freestyle! Sad sam promenio zvuk zbog ovog motora. I sad postaje sve bučnije kako se približavamo njemu. A gledaj kad se odaljimo, gledaj kad ga pustim da se odalje. Pa morali su da mi sklone trambolinu ovde, da mi skinu ovo, nema veze. Bitno da je karting tu, wiii! Gledaj ovu rupu što smo izlomili kad smo snimali prošli klip, ja ne znam šta ima unutra. Ovde ja krijem svoje pare od YouTube-a kao što vidite. Nema ništa! Puuu! Potrebio sam loše, nema veze. Ovo sam kupio samo zbog snimanja klipova. Šta je ovo, sunce? Samo nemoj mi kažeš da moram i gume da kupujem za ovo. Treba napumpati gume, dobro, nema veze, kao što vidite. Jedan, dva, op. Op. Ajde, što smo gume sve ispumpane, to moram da napumpam. Sreće, pa imam kompresor. Rekao, eksplodirat će, vrate, kad je krenuo da trokira, ajoj. O, sunce ti, koliko teško. Ovako se lakše pali, znači sad moram da upalim. Inači imam najjači produžni kabel u istoriji produžnih kablova, gledaj ovo. Sve zuj, nestajem, šta je ovo? Valjda nisam nešto zeznuo. Hvala. Ako mi propadne YouTube karijera, mogu da budem vulkanizer uvek. Kako se beš ovo vadi? Ljudi se žale što ne mogu da odrade određene stvari jer nemaju uslove. Pa gledaj ti kako... Gurni me unazad, gurni me unazad! Još malo, još malo! Gurni me opet unazad! Je li moguće da si je pogodio u rupu, čovječe? Stavi mi loptu ovde. Hop, hop, povišite za ovo. Još malo, još malo, još malo. Bolje se sakri ti tamo, bolje se sakri. Smrdeo sam sve, vrate, umrećem ovde, u ovom studiju je svakako zagušljivo. Što se mene tiče, ja ovdje imam dovoljno prostora da driftujem. Pretvorio sam Jota Freestyle futbolski studio u Jota Freestyle karting stazu. Moram na početnu poziciju. Ovaj krug pravilniji nego što sam šestarom crtao u školi, gledaj ovo. Gde ćeš me? Pripala muka od ovog, jer ovde kao što vidite sve je zatvoreno. Nisu jeftine ove gume, dobro bi bilo da ih ne izližem. Znači 2-3 klipa moram da snimim s ovim gumama, posle neki ide život. Super Mario! Ne, ne, ono. 100.000 lajkova i obučem se kao Super Mario, idem po gradu i bacam voće na ljude iz kartinga. Ajde, jako! Jako! Dobro je, još malo.
A još jednom, jako, jako bre, si jeo nešto, jako! Nisi jeo. A ne plaćam te, zato nemaš za da jedeš. Šalim se, neće da upali zašto ja nisam povukao ovo. Će upali iz prve, veruj mi, iz prve će. Ne! Probio sam zid, ladno. Ne! Pukla Jota freestyle reklama, ne! I spao mi lanac na kartingu. Spao lanac dole. Kakav sam mehaničar, znam tačno šta se desilo. Šta ja da radim sad s ovim? Ja ovo neću da... Ja ovo iskreno ne znam da vratim ovaj lanac ovo. Hteo sam da dam penal kartingom, ali ipak ću morati nogom. I... Yes! To je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ovaj studio sam pretvorio u karting stazu za driftovanje, pretvorio sam i u trambolina park. Znači ja ne znam sa što neće biti ovaj studio na kraju. Bacite taj like i 20 lajkova i namestim ovaj lanac. A u sljedećem klipu, možda ne u sljedećem, nego u nekom narednom, imat ćete prilike da me vidite kako vozim ovo čudo na otvorenom. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, a do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!